Ćao društvo, dobrodošli u džunglicu. Za one koji su prvi put sa mnom, zamolila bih da odgledaju prethodne videe. Nadam se da će im se svidjeti ono što ću danas da radim i nadam se da će svima vama da se svidi ono što danas radim. Danas radim presađivanje nekoliko biljaka, onako dosta. Većina su aroidne, skoro sve, tako da bih krenula odmah da bismo na vreme završili. Ovo je moja nova biljka, moja nova ljubimica. Monstera obliqua Peru. Stigla je pre par dana iz Ekvagenere. I moram da, jesam se pohvalila, opet moram. To je davno željena biljka koju sam stvarno baš ju volim i tako da ću ja danas nju da presadim. Ona je bila u nekom drugačijem, nije bilo u ovoj saksiji, stavila sam jer je bio mokar koren dosta. I onda sam stavila u ovu saksiju ovako sa rupicama kako bi se osušio koren, odnosno supstrat oko korena. I vidim da se osušio, pa i nije baš. Ja ću da je zasadim, jer sam rešila da zasadim Peru. Obliqua, monsteru. Ja ću da je zasadim. Koren je dobar, stvarno dobar. I sigurna sam da će da je prija. Malo ću samo, znači imajte u vidu da je, držim onako jednu ozbiljnu monsteru, ređu, retku, da kažem. Ali bit ću pažljiva prema njoj. Kao prema svim biljkama, ali i prema njoj posebno. Tako. Malo sam, da kažem, rastresla ovaj koren. I sada ide u ovu probinu saksiju. Miks je super aroidni sa kokos korom, sa borovom krupnom korom, sa borovom sitnom korom, sa perlitom, listenjakom, tako da se nadam da će uživati. Neće tu biti problema nikakvih. Evo miks. Što meni ovdje svetlo ne funkcioniše kako treba. Sad je bolje. Tako. Neka je za sad tako. Stavljam jedan lep štap. Ovo je štap od sfagnomahovine. I obične mahovine. To sam pravila sama, s tim što sada trenutno nemam dole
Nema šta da drži ovaj, pa ću ja da nešto improvizujem kako bi pričvrstila. Morat ću da sklonim malo blikvicu. Vidite, stavit ću ovo, ovo će da ide u supstrat, a uz štap se penje oblikva. Samo par sekundi nešto. Nisam, zaboravila sam skroz na štap, ali sad moram da ga stavim. Možda sam mogla ovaj štap i da ovako mogu. Tako. Odlično. Evo, bacit ću ga skroz. Evo. Ne moram ni da vešam. Ovo se izvlači. Inače, ove zelene ima da se kupe u Radi Sam. Mnogo su praktične. Baš mogu da se izvuku dosta. I da kad biljka raste, da tako povećavamo i mi štap. Evo, ovo ću da stavim skroz. Koren ne sme da bude oštećen. Supstrat tu. Verovatno ste čitali, mislim, verovatno ste i viđali obliku na netu, na Instagramu, kod nas u nekim grupama. Vrlo jedna specifična monstera koja do skoro pre par godina nije ni bila klasifikovana, imala svoje ime i mnogo se malo pričalo o njoj. Nalazi se baš u dubokoj nekoj šumi, prašumi, u nekoj tropskoj. U nekom tropskom okruženju. Pa ću ja morati takvo okruženje i da joj priuštim. Naravno, ja ću to da radim sa zadovoljstvom, jer stvarno jedva sam i čekala. I dočekala. Sad šta ću ja ovdje da radim? I drug mi je rekao, sačekaj još malo. E sad možda se bolje čujem, zaboravila sam stavim slušalice, mislim, šta drugo da kažem. Osim baba vrata. Ništa nisam posebno ni pričala. Pričala sam o monsteri koju sam tako dugo priželjkivala. Dugo, mislim, ona bukvalno pre 2 godine nije postojala u Evropi. Znači, niko od kolekcionara nije imao, pokušavam ovo da ubacim, mora sve legne, znači nema tu. Niko od kolekcionara do pre 2 godine, 2,5 godine, nije znao da postoji, nije imao, u stvari, znao da postoji, ali nije imao monster obliku u svojoj kolekciji. Možete zamislite koji su to kolekcionari, a nemaju biljku u kolekciji. Ona se baš brzo, verovatno se brzo kao i druge monstere razmnožava i brzo se onda krenula da širi.
ali hoću da kažem da do pre 2 godine od kolekcionara u Evropi niko nije imao ovu monsteru. Što je za mene baš onako super imati biljku koja do pre 2 godine je bila nedostižna, odnosno niko nije imao, jer je po nekim prašumama, šumama nema puno zmija, očigledno, pa niko nije smeo da je. Znači nije hibrid, to je monsterica iz prirode. I ja sad pokušavam da napravim još ću ja njoj da dorađujem, da kažem. Ići će ovako. I boga mi, presrećna sam, evo ga novi list. Presrećna sam, ovdje ću da je samo vežem. Zato što je stigao baš veliki primerak, neka je za sada ovdje. Presrećna sam jer je stigao veliki primerak, nije da kažem beba od 2 lista. Pa sad je pazi, znači ja je pazim, ne kažem da ne, ali je opet drugačije kad ti imaš onako formiranu biljku, formiran korenov sistem. Lakše je baratati s njom. Lakše je presađivati, lakše je sve. Baš mu morala. Dobro, neka je tu. Doradit ćemo je kasnije. Izbacila sam neke baš onako veće delove kokosa. Šta dalje? Dalje imamo lepu monsteru Porcighianu Albo, koja je u nekom, da kažem, početnom mom miksu koji je ovdje je mokra. Možda ne bi trebala da je presađujem, ali polako. Imam utisak da bi lepši i veći listovi bili ako bih je prebacila u ovaj miks sa nije strašno. Ako bih je prebacila u ovaj miks sa korom, tako imam utisak da bi bolje, da bi prodisala i da bi krenula. Eto, ništa drugo. Koren je super, sve ok, ima ovdje lep vazdušni koren, ima gore vazdušni koren. Znači ima ovaj ovdje. Ima ovdje novi. I tako. Sad ćemo da ovako stavimo ovaj naš, ovaj moj u stvari lep miks. Stavit ću i njoj kasnije štapu. Lepe šare imam. Baš je lepa biljka, kvalitetna. Evo je. Samo kažem, samo sam zamenila miks i malo možda drugačiju saksiju, malo širu. I to je to. Lepa monstera Porcighiana. Nisam mnogo dirala koren, te ne bih poremetila nešto, mada nema šta tu, to su monstere. Ja kažem, monstere su čudo. Evo ovako, ovo je jedan mali
ali stvarno je bio mnogo mali, Epipremnum aplissimum. Ja bar mislim da je on, običan zeleni. I sad bih ja isto da ga prebacim u ovaj moj miks. On je bukvalno, nema nešto posebno, evo ih. Mogla sam da pustim još da raste u ovome, ali mislim da mu treba mala potporica da bi bili veći listovi, da bi krenuli veći listovi. Tako da ću ja njega da smestim. Te da ga smestim. On ima mali koren. Malen je. Ovako ću. U ovu terakoticu. Stavim malo tako svagnu mahovinu da mi ne ispada supstrat. Ovo isto nešto što sam ja pravila od mahovine. Nema dole, ali ću ovako samo da ubacim. Nešto sam improvizovala od ove, kako se zove, žice za oluke. Moja žica za oluke, ovo crno. Jednom prilikom, sad nemam tu žicu, nestala mi je od silnog pravljenja. Jednom prilikom ću da pravim te, čim mi bude stigla žica, znači pravim. Da vidite kako ja pravim te. Ovo je neki mali štapići čisto za ove ovako male biljčice da imaju potporu u startu. Jer čim imaju potporu, osjete da imaju potporu, oni puštaju veće listove. Znači zove se žica za oluke, plastificirana je, PVC je u stvari, od plastike je. Nije metalna, pa plastificirana, nego plastika. I odlično je, u pakovanju je, mislim, 16, sad ću da lupim nešto. Ne mogu da se sjetim, znam da je 6 metra dugačka, ali koja je širina, znam da je širina taman dovoljna da se da se urola jedan štap. Znači dužina 6 metra, pa ima sigurno 6-7 ako hoćete da vam jedan štap bude metar visine, a to je, pa može i ne mora toliko. Onda je to za 6 štapova. I onda uzmem one zip, kako se zove, vezice, provučem samo kroz ovo. Objasnit ću vam, ne mogu ovako, moram da imam kod sebe i da vidite kako se to pravi. Evo ga, aplissimum, epipremnum. Jo, što me zeza to sa... sad, ja ću njega da privežem nečim što je, da kažem, malo šire, jače. Da on osjeti da ima. Da ima oslonac jak i da krene da pušta veće listove. Da. Moj sklamiferum mi smeta. Baca senku. I ne može lepo da se vidi. Šta se da sklonim, sklamiferum ili kameru? Evo ću ovdje da
Rekla sam već da ove trakice, odnosno trake, koje sečemo po želji koliko nam je potrebna dužina, imamo u radisa. Pripremam amplesiju. Šta dalje? Ja sad moram nekako da raščistim malo.